Zavro, dobro. Ljudi, znači, danas gledamo auta. Svi može pozdrav za Anastasiju, veliki pozdrav za Anastasiju. Znači, e, ićemo kod Spida, samo kažem opet, e, moram biti malo hajpovaniji. E, Kika, hvala na dvere, brate, znam da ne želiš o tome, ali aj malim te, jednu-dve rečenice, objasni kakav si sad. E, Simil, možeš da snimaš video gde putuješ? Samo se k'ošta je rekao. Brate, ne bi da pričam o tome, zato što znam da... Št Pitaj me uživo to. Kad, kad me sretneš uživo, ako me sretneš uživo, pitaj me to, objasniću ti. Svi možeš da snimiš video gde putuješ u neku državu koju izvučeš. U Ujebo!